Baš je divan dan ovde i jako lepo što ste se odlučili ovako da organizujete. Jel možete da kažete za naše čitaoce koja je ideja ovog druženja danas? Pa, ideja je, da kažemo, produžio se oktobar i lepo je vreme i iskoristili smo i tu priliku da napravimo, eto, pred samo zatvaranje, da kažemo, ove letnje sezone, da napravimo jedno druženje u klubu, gotovo svih članova rekreativne sekcije i članova takmičarske sekcije. Dve trećine članova kluba u obe sekcije se odazvalo vrlo rado. Koliko ih ima otprilike? Pa, ima otprilike 40 rekreativaca i 40 takmičara. Mali broj, još jedno 20-ak takmičara, 15 takmičara i 15 rekreativaca je bilo sprečeno, neki su deca sa neka na ekskurziji, bolesna, neki rekreativci rade, tako da, eto, ali u svakom slučaju, ja mislim da je ovo jedan ozbiljan broj ljudi koji prisustuje danas ovom nekom, da kažem, dinamovom susretu. I znači, ujutru je bio i doručak? Da, krenuli smo u 9 sati, da, doručak, pa kafa, čaj, sok, poneka rakijica i sada evo čekamo se završe neki mečevi, već je i ručak serviran, nakon toga malo nastavljamo sa mečevima koliko nam vreme dozvoli i koliko nam ručak bude dozvoljeno. Srećamo, ovaj stvarno lep dan i nije došlo to zahlađenje koliko su rekli, da. Dobro je, dobro. Ali boga mi je i dobrih mečeva, sad sam video da Kosta sa ovim rekreativcem. Da vam kažem, nisam ništa očekivao, sada nisam mogao da pričam, ali dosta sam iznenađen i nekim rezultatima ovde i to je možda i prilika i da se i češće to održava, jer opet rekreativci imaju svoj stil i nije lako njih. Takmičarima da se naviknu na te neke. Tako je, dok se naviknu na tako neke malo i ne znam. Slajsove, ne znam da. Teško je to brzo prebroditi i igrati. Tako da je bilo dosta izjednačenih mečeva i pobeda rekreativaca, što je super. Mislim, naši rekreativci su u suštini veoma brojni, mislim da su oni puno igraju, verovatno. Igraju puno turnira veteranskih i mnogo su dobro rangirani na rang listama veteranskim i baš onako mislim su dosta poznati, ako ne i najpoznatiji u veteranskom, da kažem, da, svetu. Ja to baš ne pratim, ali eto, i za ove takmičare je super. Da. Eto, sad kreće zimska sezona, ali možete da mi kažete kakva će organizacija biti u Dinamo tokom zimske sezone? Pa, zimska sezona nam je uvek, da kažem, malo neka veća briga, ali pošto nemamo baš naše terene pokrivene ovde. Da, vi ovde zapravo ste gosti sportskih centra. Da, ovo je gradski sportski centar i mi to koristimo i sve je to u redu, ali nikako da... Nemate svoj balon. Da, do duše, u Panču ima dva kluba sa ozbiljnim halama, sa ozbiljnim balonima, tako da to nije problem, mi sa njima dobro sarađujemo i već smo ugovorili određeni broj termina koji ćemo koristiti. Ostalo je još da pokrijemo još neke dodate termine za takmičare i za rekreaciju. Klub pomaže koliko budžet dozvoljava, tako da uglavnom svaki put se trudimo da nešto dotiramo do termina deci i rekreacije. Da to bude prihvatljivo roditeljima. Da, roditeljima i rekreativnim članima prihvatljivo. Tako da sarađujemo, okej, stvarno. Pogotovo u poslednje vreme i već 3-4 sezone boravimo tako u klubovima, da kažem, koji imaju hale u Pančevu, ali posle toga ćemo videti, želeli bi naravno najskorije vreme da i sami obezbedimo neku svoju potrebno verovatno u saradnji sa gradom i tako. Pa imamo neke, da kažem, naznake sada i dogovore, ali sve to ide polako, potrudit ćemo se. Mislim, to moramo da krenemo definitivno već od ove sezone koju nemamo ništa, pa da već za sledeću budemo spremni. Nadamo se, trudimo se, napredujemo, nije ništa lako, vidite i sami da tenis... Da, u nekoj teškoj situaciji. Ne samo u Srbiji, pod ITF turnirima, tenis Europe turnirima, vidite kako su to ranije popunjeni žrebovi po 64 i kvalifikacije i glavni žrebovi sada... Da, retko gde se igraju kvalifikacije. Ima bajeva koliko... Da. E sad, sledeće godine je 100 godina od osnivanja kluba i dobro, možda će i to biti neki dodatni impuls da rešite možda i te neke dugogodišnje probleme. Iskreno... Veliki pozdrav da dam. Da. Hvala. Iskreno, i to nam je jedan od ciljeva da iskoristimo taj veliki jubilej zato što... Da, retko koji klub je u zemlji. Ne samo teniski klub, nego bilo koji klub, sportski kolektiv u bilo kom sportu u zemlji je dogurao do 100 godina. Tako da nadamo se da će i Teniski savez Srbije i
možda čak i ITF i grad Pančevo. Da, vi ovde organizujete ozbiljne turnire. Da, ITF, Europe, pomoći u toj organizaciji, pomoći još nekim dodatnim sredstvima. Ne mora to da budu novčana sredstva, to može bukvalno da bude neka organizacija, da, nešto što može... U materijalu, da, za halu, za balon ili kako već to može da doprinese. Da, da. Već smo krenuli sa nekom lako tom pričom. Ćete ono obeležiti, da, sigurno. Da, svakako moramo da napravimo i to jednu, jedan je to veliki događaj, da pozovemo prijatelje, klubove, da, sa kojima sarađujemo, Tenijski savez i sve koji su u našem klubu, i jednostavno vidjet ćemo da to napravimo, a da kažem, u nekom periodu kraj septembra, početak novembra, jer je to neka sezona, da kažem, pri kraju, dosta se igra tenisa, pa i odmori su juni, a vreme august, još može pa da dozvoli, i da napravimo tu i da bi mogli što više ljudi. Ali ima još vremena, da, nego eto, samo da spomenem. Da, pa dobro, ali to je ozbiljna priča u kojoj stvarno mora jedno, sigurno 6 meseci ranije da se krene u realizaciju da bi to ispalo kako treba. Da, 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 dobro. Srećno sa svim i evo, nek protekne ovaj dan i nek vreme dozvoli da bude za pamćenje i rekreativcima i deca. Hvala vam što ste došli i nadam se da ćemo se vidjeti. Da, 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 svakako, hvala.